veče, moje ime je Milan Kođov i gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9. Na današnji dan pre godinu dana Novi Sad dobio je novu vlast, koju predvodi Srpska napredna stranka i njeni koalicioni partneri. Jedna od članica koalicije u gradu je i politička organizacija Treća Srbija, a šef odborničke grupe Treće Srbije, Miroslav Parović, moj večerašnji gost. Večeras govorimo o prethodnih godinu dana političkog života u Novom Sadu. Gospodine Parović, dobroveče, dobrodošli u Otvoreni ekran. Dobroveče. Evo, na samom početku emisije, logično pitanje, smatrate li da je vlast predvođena gradonačelnikom Milošem Vučevićem uspešno radila ovih proteklih godinu dana? Da biste cenili rad bilo čiji, pa i rad nove gradske koalicije u Novom Sadu, morate posmatrati stanje iz koga je čitava priča krenula. Dakle, pre godinu dana, 12. septembra, kada smo izvršili promenu gradske vlasti predvođene Ligom socijaldemokrata Vojvodine i Demokratskom strankom, mi smo zatekli jedno stanje koje je bilo zaista veoma loše. Dakle, mi smo zatekli komunalni sistem koji je bio veoma zadužen. Mi smo generalno zatekli grad koji je bio veoma zadužen. Mi smo zatekli razne projekte poput Bulevara Evrope koji su bili negde u nekoj fazi, ali je pretila ozbiljna opasnost da oni nikada ne budu nastavljeni zbog raznih kriminalnih aktivnosti koje su bile u samom projektu, na primer slučaj Borovice, na konkretnom primeru Bulevara Evrope. I generalno, dakle, mi smo zatekli grad u koji više od 10 godina nije ozbiljno ulagano. Dakle, svedoci smo da nije postojao ni jedna investicija u onaj realni proizvodni sektor, a da je za sve to vreme da su zatvarani razni proizvodni pogoni i one ozbiljne firme koje su da postojali i koje su davale neku bazičnu snagu u gradu Novom Sadu. Dakle, to je faktičko stanje u kome smo mi zatekli grad, a možda i još gora stvar od svega jeste bila da mi čak nismo zatekli ni jedne ozbiljne pregovore sa bilo kojim investitorom u oblasti realne proizvodnje. Dakle, tamo gde smo mogli da uposlimo ljude, što je osnovni problem ne samo gradu Novom Sadu, nego u cijeloj Srbiji. Dakle, nezaposlenost jeste najveći problem grada Novog Sada. I takođe, ono što je činjenica, što smo mi u političkom smislu zatekli u Novom Sadu, jeste da je na vlasti bila jedna koalicija koja je imala već tada sve jače i otvorenije separatističke tendencije, imajući u vidu da je Demokratska stranka izgubila republičku vlast i onda je pokrajinska vlast postala ona jedna ključna poluga preko koje su mogli da ostvaruju nešto što oni smatraju svojim političkim interesom. Dakle, to je bilo stanje koje smo mi zatekli. Ono što mi imamo godinu dana kasnije je činjenica da se mi za ovih godinu dana nismo zadužili kao grad apsolutno ni jedan jedini dinar, što prethodnici su obilato radili već u prvoj godini svoje vlasti, da smo mi uspeli da neke ove sporne projekte kao što je Bulevar Evrope pokrenemo sa mrtve tačke, dakle da uspemo da taj jedan težak slučaj da je neko avansno uplatio jednoj firmi više od 4 miliona evra za ne zna se baš šta i po nepostojećim ugovorima, da nekako to, da kažem, prespojimo i da ipak nešto što je urađeno pokušamo da dovedemo do kraja. Uspeli smo i da komunalni sistem koji je bio zaista u katastrofalnoj situaciji, da koliko toliko, da kažem, amortizujemo i da uštopujemo dalju devastaciju, dalju propast tog komunalnog sistema. I dakle, uspeli smo da stabilizujemo finansije grada i uspeli smo da povedemo nekoliko ozbiljnih pregovora sa potencijalnim investitorima, jer, ponovit ću, mi nismo zatekli čak ni ozbiljne pregovore o tome. Iako su im bila puna usta investicija i tako dalje. Evo, preciznije ćemo govoriti o tome u nastavku emisije, s obzirom na to da ste vi na funkciji savjetnika gradonačelnika za prirodu i energetiku, pa ćemo detaljnije u nekim drugim pitanjima. Šta, kada razgovaramo sa građanima, kad radimo ankete, jednu od njih ćemo videti u toku emisije, građani obično kažu, ma svi su oni isti, i ovi koji su bili, i ovi koji su došli, mi živimo loše ili mi ne živimo ništa bolje. Šta izdvojite kao najveći uspeh aktualne gradske vlasti za ovih godinu dana, dakle ono što bi vas izdvojilo od prethodnika? Već sam to spomenuo, mislim da je definitivno najveći uspeh za godinu dana to što nismo zadužili grad apsolutno ni jedan jedini dinar i to što smo uspeli da pre svega stanje finansija stabilizujemo i da generalno stabilizujemo političku scenu u Novom Sadu sa jedne strane i
Ono što je posebno važno Trećoj Srbiji, što je bila ključna motivacija našeg ulaska u gradsku vlast, jeste da smo uspeli da budemo amortizer između jako lošeg odnosa između pokrajinske i republičke vlasti. Jako je važno da je na nivou najvećeg grada Severnog Save i Dunava, dakle u Novom Sadu, i administrativnom centru ovog regiona, dakle da je tu situacija takva da na vlasti nisu oni koji su se eto drznuli da naprave tako veliki istorijski falsifikat i da kažu u deklaraciji koju je usvojila Pokrajinska skupština kako su krajevi, kako je Vojvodina u sastav Srbije ušla voljom naroda 1945. godine. Dakle, gde su oni jednu laž proturili i gde na bazi te jedne velike, ogromne laži pokušavaju da grade sada jedan potpuno drugačiji identitet, jednu potpuno drugačiju političku scenu u Vojvodini i da na bazi sličnih procesa koji su već toliko puta viđeni na prostoru bivše Jugoslavije, Socijalističke federativne republike Jugoslavije, naprave ovde neki mnogo veći politički problem i da proizvedu ono što je Nenad Čanak pre neki dan opet najavio, dakle, da Vojvodina postane republika. Mislim da je... Dobro, tu ima dosta političkih neslaganja i kada su u pitanju istorijske činjenice i kada je u pitanju neko stanje autonomije u budućnosti. Da, ali, dozvolićete mi, ali mi zaista smatramo iz Treće Srbije da je dužnost onih ljudi koji se bave politikom da pre svega budu amortizer loših dešavanja u društvu, dakle da budemo, svi koji se bavimo politikom, u velikoj meri oni koji pokušavaju da pomire i da samim tim poprave stanje stvari. Ako imate nekoga ko konstantno pokušava, bez bilo kakvog prethodnog dogovora, čak bez utemeljenja u bilo čemu, u nauci, u praksi, u tradiciji, u bilo čemu, da protori tako opasne tendencije kao što je ta priča o autonomiji Vojvodine na taj način ispričana, onda vi imate ozbiljan politički problem. I baš zato ponavljam da je uloga Novog Sada u velikoj meri bila i to da amortizuje loš odnos između pokrajine i republike i da time i međunarodnoj i domaćoj javnosti pošalje jednu poruku da ipak stanje Severnog Save i Dunava nije tako kako Pajtić i Čanak pokušavaju da prikažu. Vi ste iz tog razloga i bili uključeni u protest Stop razbijanju Srbije koji je 12. aprila organizovan ispred Skupštine, odnosno ispred Vlade Vojvodine. Da, apsolutno. Naša motivacija učešća na tom skupu i aktivnog organizovanja toga skupa je bila da prosto pokažemo svima, pre svega da pokažemo domaćoj javnosti da ovde narod ne razmišlja i da apsolutno Bojan Pajtić i Nenad Čanak nisu relevantni predstavnici naroda, dakle nisu predstavnici one dominantne ili kritične mase ljudi Severnog Save i Dunava. I sa druge strane, apsolutno to je bila poruka i svim onima koji su, da kažem, međunarodni faktor, da opet ti ljudi nisu autentični predstavnici narodne volje u Srbiji. Bavit ćemo se time i u nastavku emisije. Evo, dok smo još negde na samom početku, ja mislim da smo Novosađani sasvim dobro upoznati sa radom svog gradskog parlamenta i sa onima koji čine politički život ovog grada, između ostalog i sa političkom organizacijom Treća Srbija. Ipak, za oni koji nisu upućeni, vi ćete nam reći koja je pozicija vaše političke organizacije u Skupštini grada Novog Sada. Imate 6 odbornika, ako se ne varam. Mi imamo svoju odborničku grupu koja broji 6 odbornika. Mi smo, kao što ste na početku rekli, deo vladajuće koalicije u gradu Novom Sadu i mi smo jedna politička snaga, da tako kažem, u nastanku. Narednih mesec dana ćemo imati osnivačku skupštinu u kojoj ćemo definisati sve stranačke organe i, da kažem, potpuno smo uvereni da je situacija u društvu takva da je neophodno da se kao politička ponuda prosto pojavi jedna opcija koja pre svega okuplja ljude koji mogu da se pohvale sopstvenim biografijama, koji su te jedne životne dobi koja je sada, da kažem, stupila na društvenu i političku scenu. Dakle, da kažem, mi smo ljudi koji su mladi po godinama, ali su taman oni koji su stasali i koji su generacije koje dolaze i smatramo da je zaista došlo vreme da mi kao neko ko nismo učestvovali u svim onim lošim procesima koji su se u ovom društvu dešavali, dakle od ratova 90-ih preko ove pljačkaške privatizacije u toku 2000-ih godina. Dakle, mi smo bili žrtve i jednog i drugoga kao narašta, evo i vi i ja smo bili žrtve
toga lošeg vremena koji za nas, zaista smatramo da je došlo vreme da jednom organizacijom i artikulacijom jedne generacijske priče zatražimo široku narodnu podršku i da pokažemo da ljudi koji dolaze mogu zaista da preuzmu odgovornost i da mogu, uveren sam, uspešnije da predvode srpsko društvo i državu nego li što su to radili naši prethodnici. Evo, verujem da će imati priliku da se u to uverimo i na samom primjeru Novog Sada. Kao što sam rekao negde u prethodnom delu razgovora, vi ste savjetnik gradonačelnika za privredu i energetiku i s obzirom na to večeras ćemo govoriti o privredi u gradu Novom Sadu. Moje pitanje je kako ocenjujete funkcionisanje javnih gradskih komunalnih preduzeća u gradu, situaciju u kojoj se ona trenutno nalaze. Rekli ste već na početku šta ste zatekli. Evo, otprilike u nastavku mogli biste da odgovorite na to. Imate li neke ideje kako ta situacija dalje da se rešava? Stanje je zaista veoma teško i ono je prosto, to teško stanje je posledica dugoročnih procesa kojom društvo traju. Dakle, jako dugo naš komunalni sistem i generalno državni aparat tone. U velikim smo dugovima, govorim kao javna komunalna preduzeća, i za mnoga od javnih komunalnih preduzeća se lagano gubi i smisao postojanja. Pred nama je period kada moramo zaista da, kao ljudi koji se odgovorno bave politikom i koji predvode ovaj grad, da zaista dobrano promislimo šta ćemo da radimo sa komunalnim sistemom, šta je to neophodno i od vitalnog značaja s jedne strane, opet šta se može restrukturirati, na koji način se može restrukturirati i da na taj način, da kažem, ukupnu sliku poboljšamo i da napravimo sistem koji će funkcionisati u budućnosti. Neke političke opcije predlažu delom privatizaciju javnog sektora da bi to bolje funkcionisalo. Kako je vaše mišljenje o tome? Treba biti veoma oprezan. Iz prostog razloga što se model privatizacije sam po sebi, ne samo u Srbiji, nego u mnogim zemljama u okruženju, pa ako hoćete u mnogim zemljama Evropske unije, pokazao kao ne baš tako dobar. Dakle, tu je jako treba voditi računa. Ono za što se zalaže politička organizacija Treća Srbija jeste da se u onim delovima gde je to moguće naprave strateška partnerstva u vidu privatno-javnih partnerstava i da se jedan deo upravljanja prepusti privatnom sektoru i da onda, da kažem, u jednoj dobroj kombinaciji zaštite opšteg i zaštite privatnog interesa mi dobijemo bolji, produktivniji, efikasniji komunalni sistem. Ali to svakako samo za one sisteme u kojima je to moguće. Druga stvar koja je veoma važna i koju mi kao politička opcija veoma propagiramo i koju ćemo na delu i koju na delu već pokazujemo jeste da javna preduzeća i javno-komunalna preduzeća, čak i kakva su danas, imaju mogućnost da imaju jači tržišni udeo, dakle da jedan deo sopstvenih prihoda stiču direktnim učešćem na tržištu. Informatika je dobar primer za to i u toku ove godine ili do kraja ove godine će informatika na tržište izaći sa nekoliko potpuno novih servisa koji će biti namenjeni privredi i građanima i sa nekoliko potpuno novih proizvoda koji će biti nuđeni ne samo u Novom Sadu, nego i koji će imati svoje globalno tržište i to ne je tržište samo u Srbiji. Dakle, neophodno je da se javna preduzeća koja god to mogu, koji imaju dovoljno kapaciteta i znanja i, da kažem, i finansijskih mogućnosti, da pokušaju da jedan deo svojih prihoda ostvari na tržištu. Ono što je jedan od problema, najvećih problema kada je u pitanju funkcionisanja javnih preduzeća u gradu, jeste prekomerna zaposlenost, odnosno višak zaposlenih. Stranačko zapošljavanje nije strano ni jednoj vlasti, ni onoj prethodnoj, a ni ove koja je došla posle 12. septembra. Svi upiru prstom i kažu doveli ste toliko i toliko ljudi. Je li bilo stranačnog zapošljavanja u zadnjih godinu dana? Znate kako, mi živimo u jednom sistemu i u jednoj državi u kojoj to funkcioniše kao pravilo već jedno 70 godina. I nažalost naše navike nisu baš najbolje u mnogim aspektima, pa i u tom sektoru. Međutim, treba raditi analize i porediti grad Novi Sad ili bilo koji grad u Srbiji ili generalno državu Srbiju sa drugim državama koji su u sličnoj situaciji. Čak i sa drugim državama
ka kojima mi težimo po nivou uređenosti. Naprimer, grad Novi Sad je potpuno samerljiv po svim karakteristikama, po veličini, po strukturi grada, strukturi obrazovnoj strukturi itd. itd. sa jednim nemačkim gradom Karlsruheom. Ja sam imao priliku da boravim pre nekoliko meseci tamo. Ono što je mene zaintrigiralo jeste da je njihov javni i komunalni sistem veći od komunalnog sistema Novog Sada. Dakle, oni imaju mnogo veći broj zaposlenih i u javnim preduzećima i u administraciji. Dakle, neuporedivo veći broj zaposlenih. I kako funkcionišu? I funkcionišu mnogo bolje. Dakle, nije suština broj. Suština je šta zaposleni u javnim preduzećima i u državnoj administraciji rade. I kako se oni ophode prema krajnjim klijentima, a to su građani. Dakle, u razvijenim zemljama je javni sektor glomazniji nego u Srbiji. Ali u razvijenim zemljama javni sektor je veoma uslužan građanima i onda ga građani ne doživljavaju kao teret. Vi kod nas imate taj problem da mi konfrontiramo sve vreme. Ima tu dosta i tendencioznog nastupa mnogih koji pokušavaju da destabilišu stanje u Srbiji. Ali mi sve vreme konfrontiramo administraciju sa građanima kako bi običnom čoveku rekli pa šta će tebi administracija? Samim tim šta će tebi država, a u prevodu to znači bolje da imaš tuđu upravu. I to vam je konstantna, to vam je konstantno natežnja. Ono na čemu mi baziramo rad kao politička organizacija i ono što mi nudimo kao politiku jeste da se postojeća administracija u maksimalnoj meri iskoristi. I tu ima potencijala. Dakle, boljim upravljanjem se može postići mnogo toga. Boljim upravljanjem se mogu postići uštede. Boljim upravljanjem se može postići da javni sektor u velikoj meri bude zamajac novih projekata. Dakle, to se sve može boljim upravljanjem. Naravno, za bolje upravljanje su potrebni kvalitetniji kadrovi, kvalitetniji ljudi, ljudi koji govore jezike, ljudi koji se razumeju u poslovanje, ljudi koji imaju iskustva koja nisu samo politička. Da su svi direktori javnih komunalnih preduzeća, s obzirom na to da su oni poslednji kao vršioci dužnosti još tačno pre godinu dana i većina njih je i ostala nakon konkursa na toj funkciji, u stvari zaista kvalifikovani da obavljaju svoj posao. Oni su u ovom trenutku najbolje što je ova gradska vlast mogla da ponudi. Da li ima boljih ljudi? Da, naravno, ima boljih ljudi, ali da bi te bolje ljude animirali da preuzmu odgovornost, mi zaista moramo da napravimo drugačiji društveni i politički kontekst. Dakle, ne može neko ko dođe na čelo bilo koje institucije da bude apsolutno dočekan sa predubeđenjem to da su svi isti, da su svi lopovi, da su svi došli samo da ono kako se to predstavlja, piju krv običnom čoveku i da se enormno bogati da onda negde pobegnu. Ako to tako budemo predstavili, onda ćemo mi jako teško uspevati da dovodimo kvalitetne ljude na pozicije. Dakle, mi moramo imati, ajde da tako kažem, moramo imati poverenja i moramo, naravno, to poverenje mora da se stekne vremenom, da može i na drugačiji način da se bavi svim ovime. I ono na čemu mi kao politička organizacija insistiramo i što se trudimo da sopstvenim životima pokažemo i dokažemo jeste da može na drugi način. Dakle, mi smo na pozicije u gradu Novom Sadu predložili mahom mlade, obrazovane ljude, ljude koji su željni dokazivanja, ljude koji su željni da pokažu da vrede. I ja mislim da nismo pogrešili. Mislite li da su Novosađani zadovoljni time? Ja sam uveren da kada dobijete priliku da to na jedan kvalitetan način objasnite, da obrazložite ljudima zašto se donose nekakve odluke, da obrazložite ljudima da neke stvari moraju ovako iz tih razloga, a da neke stvari nisu mogle u ovom trenutku, ali da će moći nekad, da onda ljudi razumeju. Ali kad imate stalnu krizu, pre svega krizu materijalnu, pa i socijalnu, i kada imate celokupni sistem, pre svega medijski sistem, koji sve vreme naše živote, koji su svakako dovoljno crni, boje još više crnim. I kada se svi upiru da bilo koga veoma brzo provuku kroz blato. Evo, na primjer, uzmite primjer ovog mladog čoveka koji je, moj godina, mi smo isto godište, sadašnji ministar finansija Krstić. Da. On je neko ko je završio zaista vrhunske škole svetske, to nema spora. To ne znači da je on vrhunski stručnjak, ali dolazi sa jednim
da tako kažem, dobrim pedigreom. Potencijalno može da popravi stanje stvari. Ali on je apsolutno na prvu loptu dočekan veoma loše. Dakle, bez bilo kakvog poverenja da sad neko ko ima mladost, ko ima energiju, ko ima definitivno na papiru pokazano znanje time što je završio jedan od vrhunskih univerziteta, vi ste njega već dočekali na nož. Sličan primer ste imali u Novom Sadu sa direktorom kulturnog centra koga smo mi predložili, dr. Andrej Fajgel. Dakle, imate jednog povratnika iz inostranstva koji realno se iz potpuno patriotskih pobuda vratio u Srbiju, iako je doktorirao i sa porodicom živeo u Francuskoj. Dakle, dođe neko u Srbiju, neko ko govori nekoliko svetskih jezika, neko ko se dokazao na međunarodnoj sceni u oblasti kulture i onda preuzme jednu instituciju kao što je Kulturni centar grada Novog Sada. Za godinu dana ga maksimalno napredi. Čak drži predavanje na Harvardu na poziv ljudi sa Harvarda gde prvi put jedan direktor Kulturnog centra Novog Sada dobije priliku da se kao takav obrati jednoj takvoj instituciji. Gostuje na Glasu Amerike, gde takođe promoviše ne samo politiku naše organizacije, nego promoviše i sam grad Novi Sad i instituciju koju predvodi. Ali vi sve vreme imate jedno politikanstvo ljudi koji su potpuno neuspešni svojim životima, koji su upropastili sve čega su mogli da upropaste, koji se upiru da dokažu ne da su oni bolji od nekog drugoga, nego eto i taj Fajgel, i taj Parović, i ta treća Srbija, svi su oni isti kao i mi, a mi sami znamo da smo loši. Čak i ne znam da ste vi primetili, na primjer, Demokratska stranka se ni ne trudi da se pokaže da je dobra. Ne. U stvari, ni jedna stranka se više ne trudi da pokaže da ima kadrove i da je dobra. Ne. Oni se trude da pokažu da su i drugi loši. Videli smo to iz medijskog rata Srpske napredne stranke i Demokratske stranke prethodnih dana. Znači, a mi se trudimo da afirmišemo vrlinu, dakle, da afirmišemo da nešto može da se radi kvalitetno. Da afirmišemo da mogu da to rade kvalitetni ljudi, ljudi koji imaju biografije, ljudi koji imaju život i van politike. I da to bude politička platforma. Dakle, nemam ja potrebu da govorim loše o nekome ko to ne zaslužuje. Imam potrebu da govorim loše o ljudima i pojavama koji su zaslužili da njima bude govoreno loše. Ali hajde da kao društvo budemo malo tolerantniji, da se svi stavljamo u cipele i onog drugoga. Ja razumem obične ljude koji su nezaposleni, koji imaju dugovanja, da je njima teško, naravno. Ali hajde da se stavimo i običan čovek da pomisli da i mi koji se bavimo politikom imamo veliku odgovornost prema tome i da zaista se svojski trudimo, barem neki od nas se svojski trudimo, da tom običnom čoveku bude bolje. Ako budemo imali dogovor, dakle, ako se budemo razumeli, ako budemo imali poverenja jedni u druge, mi ćemo uspeti da i ovaj grad i ovu državu izvedemo iz lošeg stanja. Ukoliko to ne bude, nećemo uspeti. Ajde samo da vidimo šta kažu naši sugrađani na ovu temu, da li veruju gradskoj vlasti, kako ocenjuju rad aktualne gradske vlasti. Pogledajmo anketu, molim bih rešio da pustim. Ocenjujem je kao i sve dosadašnje. Nikakve promjena u pozitivnom smislu. Pravo da vam kažem, ja se jako ne interesujem za vlast, ali je ono strašno što su na mladi nezaposleni. Srce me boli zbog toga. Moj sin i moja snaja koje imaju fakultete nemaju posla i uzimaju novce od moje penzije. Šta sad da vam kažem, da prežive sa dvoje dece? I šta još hoćete da vam kažem? Što se vlasti tiče, nikakvu vlast ne poštujem zato što se svi samo uključe da se obogate. Vrlo uspešno. Konsolidacija je određena, radila sa tom nesretnom demokratskom strankom koja je, nažalost, se obrukala u ovom društvu. Ne bih sad dala baš neku posebnu ocenu od 1 do 10, ali mi se čini da nisu nešto posebno drugačije od prethodne vlasti, s obzirom na to da su neki ključni problemi i dalje aktuelni, bezbednost u gradu, iako ne mogu sami da reše, sve kritičnija. Imamo vesti iz medija da su i dalje sumnjivi konkursi, sumnjiva raspodela novca, stanje u komunalnim preduzećima isto kao ranije, ako ne i gore, tako da, eto, status quo, ništa se nije promenilo. Nikako. Sve, za sad nije loše. Nagoveštavaju da će nešto se promeniti, a sad vidjet ćemo. A da je dobro, nije dobro. Ako budu loše radili kao i ovi prethodnici, onda zna se. Izbore, pa idemo dalje. Evo, čuli smo što kažu na Novosađani. Imate li komentar na anketu?
Pa komentar sam već praktično rekao pre nego što je anketa bila. Znači, postoji ta jedna velika doza ogorčenosti što se vidi iz ovoga što smo imali prilike iz ovog priloga da primetimo i jeste to u velikoj meri opravdano, ali opet ću ponoviti. Nisu svi isti i ako ne budemo zaista verovali svi zajedno da postoji dovoljan broj ljudi koji su spremni da se žrtvuju da bi svima nama bilo bolje i da zajedno sa njima, odnosno da svi zajedno radimo na tome da nam bude bolje, onda nam sigurno nikada neće biti. Ovako, ako se budemo prepuštali malodušnosti, ako budemo sve vreme polazili da je nam je neko kriv drugi, da li vlast, da li međunarodna zajednica, da li okolnosti itd., mi nikada nećemo uspjeti da se pomerimo iz ovog stanja i onda zaista će ovim društvom stalno vladati mediokriteti koji će uspevati da izazovu ovakvu apatiju, a da onda na talasu te apatije mešetare. Evo, jedan od komentara naših sugrađana bio je vezan za bezbednost u gradu i bezbednost jeste jedan od ključnih problema. Politička organizacija Treća Srbija zahtevala je nedavno hitno postavljanje načelnika policijske uprave Novi Sad. Niste usamljeni u tome, bilo je i drugih političkih stranaka koje su to tražile. Konkretno me zanima vaša ocena bezbednosti i šta mislite da se može po onako jednom brzom postupku raditi? Pa, bezbednostna situacija veoma verno preslikava jednu relativno lošu socijalnu situaciju koja je ne samo u Novom Sadu, ona je u Novom Sadu i bolja nego u drugim krajevima i drugim gradovima u Srbiji. Dakle, ona se direktno može preslikati jer kad imate jako veliki broj, a u anketi je to bilo spomenuto, mladih ljudi koji su nezaposleni, kada imate tu jednu bezidejnost, bezvoljnost, malodušnost, onda je to jako pogodno tlo za razne oblike agresije, za razne oblike ponašanja koji se ukupno utiču da onaj osjećaj svih nas za ličnu pa i kolektivnu sigurnost i bezbednost nije baš najbolji. Ono što je kuriozitet u Novom Sadu jeste ta činjenica da mi već pune 4 godine nemamo načelnika policije, odnosno imamo vršioca dužnosti načelnika policije. Važno je, i zato smo mi apelovali, da, i to smo uradili na jedan način koji je atipičan do sada, dakle, svi mi koji smo iz Treće Srbije, koji imamo neku funkciju u gradu, smo se potpisali i poslali otvoreno pismo odgovornima za to, dakle, to je direktor policije Veljović i ministar policije Dačić, sa bukvalno vapajem nas kao građana Novog Sada i kao funkcionera, dakle, bukvalno sa molbom, dajte, molim vas, da dobijemo načelnika policije kako bismo dobili nekoga koji ima pun mandat da rešava probleme koje postoje. I to bi moglo da unapredi bezbednosnu situaciju? Pa, zasigurno bi moglo da obezbedi makar da imamo stabilnost institucije policije u gradu, moglo bi da smiri deo političkih problema, jer vi imate, kada imate nedefinisano stanje, onda imate veliki prostor za političko mešetarenje. A ovi mešetari kao što su Čanak i Pajtić, oni to jako dobro koriste. I vi sad imate da na bazi toga što imate VD stanje u Novom Sadu, koje inače bilo i kada su oni bili na vlasti u celoj državi, na svim nivoima, ali imate i sada, dakle, oni na bazi toga generišu priču o potrebi za vojvođanskom policijom. A naredna instanca, potreba za Vojvodina Republikom. Dakle, to vam je nešto što vam se otvara kao logična posledica nedefinisanog stanja. I dakle, naša inicijativa ka državnim organima, dakle, ka Veljoviću i ka Dačiću, ide iz ta dva ugla. S jedne strane, hajde da mi kao gradska vlast konačno dobijemo nekoga koji ima pun mandat, da sa njime razgovaramo, pregovaramo, dogovaramo kako da poboljšamo generalno rad policije, pa samim tim i da poboljšamo bezbednostnu sliku grada Novog Sada, to sa jedne strane. I sa druge strane, hajde da opet stabilizacijom sistema, postavljanjem načelnika koji je u punom mandatu, da time ovim mešetarima Čanku i Pajtiću izbijemo iz ruku argument da nam je neophodna vojvođanska policija. Dakle, moramo se ponašati odgovorno. To je suština stvari. Dakle, odgovornost i smanjivanje mogućnosti raznim mešetarima da to mogu da rade. Dakle, smanjivanje mogućnosti za konfrontaciju.
Evo ja ću pozvati naše gledalce da se uključe večeras u emisiju Otvoreni ekran. Linije su otvorene za vaše pozive 021-522-733. Govorimo o aktuelnoj političkoj situaciji u gradu Novom Sadu sa osvrtom na poslednjih godinu dana, s obzirom na to da je na današnji dan, odnosno 12. na 13. septembar 2012. godine, Novi Sad dobio novu gradsku vlast koju predvodi Srpska napredna stranka i gradonačelnik Miloš Vučević. Režija, da li imamo već nekog na liniji? Imamo. Halo? Dobro večer, izvolite, u programu ste. Dobro večer, Živko na telefonu. Ja pozdravljam vašeg gosta i drago mi je da on tako fino sve to priča. Nama bilo isto drago da to baš tako bude, ali mi smo se obraćali vlast za Klisanski breg i djeca sva koja sa Klisanskog brega nemaju nikakve uslove za život. U pitanju su Gornje livade? Da, da, da. Imali smo mi neku predstavništvo koje je dolazilo tamo i kod vas i slično. Znači javno smo se obraćali svakome da nam pomogne, niko nam nije pomogao. Mi smo njima pomogli kad su bili izbor, znači doveli smo i na vlast. Sada tražimo od njih da nam barem urade, da nam barem jednu ulicu asfaltiraju na Klisanskom bregu. Jel imate neko pitanje za mog gosta večeras, osim... Da uživaju, kako bi rekao, koji ostala djeca, da ne budu drugog reda i slično. Naša djeca odlaze prljavi patika u školu, njima se svako tamo smije i slično, a on jednostavno ne mogu to nikome da objasni. Razumeli smo zbog skučenosti sa vremenom, ja ću vam se zahvaliti na ovom pozivu. Evo, gospodine Paroviću, komentar samo na slučaj Gornjih livada, mislim da ste i upoznati sa... To je jedan od onih slučajeva, kako sam vam rekao na samom početku emisije, dakle, mi imamo brojne nasleđene probleme koji nisu od juče. Ti problemi su decenijama unazad. Dakle, imali ste jedno haotično stanje, nepostojanje države, nepostojanje sistema u kome su i kuće građene kako se kome prohtelo, u kome nije postojala komunalna infrastruktura koja je pratila ekspanziju grada. I dakle, ako ćemo iskreno govoriti, to nije nastalo u toku ove godine, nastalo je u prethodnih nekoliko decenija. I nemoguće je da bude rešeno za tako kratko vreme. Nemoguće je ne samo zbog toga što grad nema dovoljnu količinu novca da to samo uradi. Imate brojne druge probleme, administrativne, zakonske, i razne druge prepreke koje vama u velikoj meri onemogućavaju da mnogo toga uradite. I procesi koji trebaju da se završe, pa da bi sve, da kažem, da bi se svi preduslovi i da bi svako dete moglo da živi normalno, nisu baš tako jednostavni i brzi, iako to sad zvuči kada se ovako predstavi i naravno iz ugla onoga ko ima konkretan problem, on je njemu najveći, ali... Imate li utisak da građani nekako vide to vremenski ograničeno? Evo, gledalac je rekao, mi smo vam pomogli da dođete na vlast, sad nešto uradite. Pa, nažalost, to je tačno. I sa druge strane, teško je sad i objasniti ljudima da vi imate, evo, ne konkretno za ovaj slučaj. Nedavno isto tako jedna porodica zvala, imala je problem na Paragovu. Imaju problem koji je praktično nerešiv ili jako teško rešiv, da se niz vikendica nalazi na terenu koji nema asfaltni put, a da put da bi došao do njih mora da prođe preko parcele koje je u privatnom vlasništvu, a taj čije parcela to neće da dozvoli. I vi dakle imate nepremostiv problem. Dakle, kako vi sad možete da napravite put preko nečije privatne njive? Mislim da je takvih slučajeva bilo čak i na Gornjim livadama sličnih. A imate jako puno takvih slučajeva. I onda vi u stvari tu se problemi ne svode na volju vlasti, bilo koje, ni ove sada i onih prethodnih. Tu se problemi svode na volju pojedinaca koji sada vrlo često zarad ličnog interesa ucenjuju i hoće da dobiju neke ogromne pare da bi dozvolili da kroz njihovu privatnu imovinu prođe put. Vi nikoga ne možete da naterate da dozvoli da prođe dalekovod ili gasna instalacija ili voda kroz njegov lični posjed. Nažalost, ali je to tako. Vremenom to može da se reši, ali zaista je tu potrebno niz zakona, čak i niz ustavnih promjena da se desi kako bi se u Srbiji proces ekspropriacije zemljišta, proces toga da kad je nešto opšti interes, da to ide po ubrzanoj proceduri, ali zaista za to treba vremena. Nažalost, ja znam da ljudima koji 20 godina žive bez asfalta i često bez električne energije, to vreme
Oni više nemaju strpljenja, ali... Evo, ja bih samo zamolio da uključimo još jednog gledalca, kad smo već kod strpljenja, da nam gledalci ne odu sa linije. Dobro večer, izvolite, u programu ste. Halo. Halo. Dobro večer. Ja sam Ukašin Gavrić, živim na Klisi, idem u školu u Dušan Adres, tu sam na Bregu. Nemamo asfalt, nemamo bus, nemam ni jedno igralište. Da, to smo već čuli od starijih koji su se javili. Hvala na uključenju, odgovor smo dobili. Čekamo dalje vaše uključenje. Linije su otvorene za vaše pozive. 021-522-733. Dakle, ukoliko imate nekih pitanja, a u vezi su sa radom vlasti u Novom Sadu, ovo je idealna prilika da dobijete i odgovor. Čekamo vaše uključenja. Reći da li imamo već nekog na liniji. Još uvek ne. Dok čekamo uključenje, gospodine Paroviću, nastavit ćemo da pričamo o kulturi. Spomenuli ste i gospodina Fajgalja, međutim nešto što je onako obeležilo između ostalog jedan period u ovih godinu dana, vlast jeste negodovanje javnosti na odluku komisije koja je upravljala raspodelom sredstava za kulturu. Tu se direktno prstom upiralo na političku organizaciju Treća Srbija. S obzirom na to da, kao što smo rekli, vaše kadrovi rukovode kulturom u gradu, kako to komentarišete? Evo, prošlo je toga dosta vremena, ali nije se sve razjasnilo. Ja bih vas ispravio zaista. Mislim da nije postalo negodovanje javnosti. Evo, ja sam konkretno bio u istoj ovoj televiziji, mislim čak u istoj ovoj emisiji, tim povodom i... na ovako isto otvorena pitanja gledalaca, gotovo da nisam dobio ni jedno pitanje, niti ni jednu reakciju koja je bila protiv toga. Dakle, vi ste tu imali reakciju jednog kartela koji je postojao u kulturi. Pa, negativnih akcija je bilo. Pa, a ne, to je bilo negativnih akcija od onih koji su 10 godina bili praktično na budžetu grada Novog Sada. Podrazumevalo se da određeni ljudi, određene organizacije, šta god da urade, dobiju sredstva iz gradskog budžeta. I onoga trenutka kada je Treća Srbija preuzela odgovornost za Novi Sad, možda i jednu od najvažnijih oblasti, to je kultura, zato što je Novi Sad od uvek bio matica srpske kulture i identiteta, a ujedno je bio jedan od najboljih primera života različitih kultura i civilizacije u ovom delu Evrope. Dakle, u Novom Sadu se nekako prelamaju i nacionalni identitet Srba, ali i nacionalni identitet i mnogih drugih naroda. I mi smo, potpuno znajući šta preuzimamo, imajući u vidu da zaista želimo da i kao politička organizacija smo potpuno na stanovištu da se mora raditi na nacionalnim identitetima, da je to mnogo važnija stvar od ove globalističke kulture i globalističkog pogleda na svet koji se gura pre svega kroz masovne medije. Dakle, mi smo to preuzeli tako i najavili da će naša politika da ide u tom pravcu. Ali ste vi imali jedan otpor jednog kartela koji je veoma finansijski dobro prolazio svih ovih godina, koji je rekao, ne, mi hoćemo da se ostane na starom. E, i tu je došlo... Došlo je do konfrontacije i mi smo pokazali, ne, neće ostati po starom. Dakle, neće oni koji su provodili akcije pucanja pištoljem iz ustav Srbije, uriniranje po slici patrijarha Pavla i to predstavljali kao vrhunsku kulturu i umetnost, dakle, oni više neće imati tako laku prođu u Novom Sadu, makar dok je Treća Srbija na vlasti ovde. Ali će dobro prođu da imaju svi oni koji imaju kreativne ideje, svi oni koji do sada nisu imali nikakve šanse, nisu prilazili gradskom budžetu od zavičajnih udruženja preko onih koji očuvavaju identitet svih koji žive u Novom Sadu, preko novih mladih ljudi koji imaju kreativne ideje. Dakle, oni će imati uvek prođu, makar dok mi budemo bili značajan faktor u ovom gradu. Dakle, zaista je došlo vreme da raskinemo sa starim navikama, bez obzira koliko to nas koštalo politički, kakve se kampanje, kakve se hajke vodile. Dakle, mi ćemo istrajati i nećemo dozvoliti uskim interesnim grupama da zloupotrebom pozicija uspevaju da jako dobro žive. Imamo još jedno uključenje večeras i ovo je poslednje uključenje naše gledalaca u emisiji Otvoreni ekran ove večeri. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Da li se čujemo?
Ne. Linije su otvorene 021-522-7333, dakle za još jednog gledalca večeras. Govorimo o godišnjici promjene gradske vlasti i o trenutnom političkom životu u gradu Novom Sadu. Moj gost večeras, šef odborničke grupe Treća Srbija u Skupštini grada Novog Sada, Miroslav Parović. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Jako tiho čujemo. Alo, dobroveče. Sad vas čujemo dobro. Dobroveče, izvolite. Milica je, htjela sam samo da pozdravim vaše gosta, ga pitam jedno pitanje. Kažite. Evo ovako, želim da znam da li je on upoznat sa situacijom u javnom komunalnom preduzeću Lisje. Da su oni zaposlili 40 ljudi u administraciju, da radnici ne primaju ni akontacije, ni plate i da je stanje katastrofalno. Hvala vam lepo na uključenju. Evo ja ću reći potpuno otvoreno i sa potpunom odgovornošću da to apsolutno nije istina. Apsolutno nije istina. Plate u Lisju ne kasne i nije zaposleno 40 ljudi u administraciji. Mislim da nije zaposleno 40 ljudi ukupno. Ne da mislim, nego sam uveren da nije. Ali to je jedna politička kampanja i očigledno je gospođa u funkciji onih koji se trude da prikažu kako je na delu sada neko enormno stranačko zapošljavanje. Iako smo imali prilike da vidimo da su oni samo u onim nedeljama poslednjim, dakle pre nešto malo više od godinu dana, šakom i kapom zapošljavali za stalno. Dakle, znači, odgovorno tvrdite da u... Da, odgovorno tvrdim da u javnom komunalnom preduzeću Lisje nije zaposleno toliko ljudi. Negde smo na samom kraju... A odgovorno takođe tvrdim, što je takođe proverljiva situacija, jeste da je za godinu dana novog rukovodstva u javnom komunalnom preduzeću Lisje vraćeno 45 miliona dinara duga, da se nije ni jedan jedini dinar preduzeće zadužilo, da je prethodno rukovodstvo zadužilo javno komunalno preduzeće Lisje sa 3 miliona evra. I što je najvažnije, da ste rešili pitanje devetog grobnog polja. Da prethodnici nisu uspeli da reše problem devetog grobnog polja, novo rukovodstvo je uspelo. Prethodnici su, dakle, se zadužili 3 miliona evra. Prethodnici su brojčano stanje u javnom komunalnom preduzeću Lisje za svega 4 godine povećali za više od 100%, oko 150% je povećan broj zaposlenih u Lisju od 2004. na ovam. Da li garantujete da će, s obzirom na to da je javno komunalno preduzeće Lisje u rukovode kadrovi Treće Srbije, da li garantujete da će tako stanje ostati i do kraja vašeg mandata, s obzirom na to da... Mi smo na samom početku pričali generalno o stanju u komunalnom sistemu grada Novog Sada, dakle, i konstatovali smo da ono nije ni malo ružičasto. Mi sada možemo da radimo analize od preduzeća do preduzeća. Dakle, i tu postoje razni slučajevi. Evo, konkretno Lisje. Kakva god da bude situacija, pogrebna preduzeća ostaju uvek u vlasništvu grada, odnosno oni moraju i po zakonu da budu u vlasništvu grada. I mi moramo sada da vidimo, dakle, kao gradska vlast, šta mi dalje da radimo sa preduzećem koje, sem pogrebnih usluga, imaju uslugu građevinske operative, imaju uslugu kamenorezačke i tako dalje. Jedan malo širi spektar delatnosti koji može da se iskoristi. Značajno širi spektar delatnosti od one osnovne zbog koje je nastalo. Dakle, ono što sam vam pričao na početku. Dakle, sada se može to posmatrati kao balast i da kažemo, dobro, hajde sada da odbacimo sve druge aktivnosti koje, na primjer, konkretno Lisje ima. Što ja mislim da je pogrešno. Drugi princip može da bude, hajde da vidimo konkretno šta ti ljudi tamo sve mogu da rade. Dakle, koliko mogu da budu konkurentni na tržištu i da li mogu, a mogu, da uposle građevinsku operativu da radi na projektima ne samo u Novom Sadu, nego i po drugim krajima Srbije, da li mogu da ponude sopstvene proizvode ne samo u Novom Sadu, nego i u drugim krajima Srbije i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je jedan od modela kako može da se reši problem i da onda ne dolazimo u ova pitanja. Ali dok god budemo posmatrali javni sektor kao nešto s čime se samoupravlja, kao u onom komunizmu koji smo imali pre 20 ili 30 godina, gde je sve svačije i ničije i gde niko nema potpuno odgovornost za to, mi nećemo stići nigde. Dakle, moramo biti odgovorni, moramo biti posvećeni poslu, moramo biti istrajni i ne smemo podlegati nekim, da kažem, politikanskim,
ajde tako kažem, štoserima gde sad neko pokušava da vam imputira da vi radite nešto što su oni jako, jako radili i da, jel te, da prikažu da sve loše počinje od vas, iako su oni napravili, evo konkretno u Lisiju, sve ono što sam rekao, dakle 3 miliona evra duga, i zaposlili više od 200 ljudi za 4 godine. Vreme će pokazati šta... Vreme je uvek najbolji sudija. Na samom smo kraju emisije, nama vreme večeras ističe, ja ću vas pitati gde vidite poziciju Treće Srbije u budućnosti i uopšte kako vidite Novi Sad u nekom narednom periodu, s obzirom na to da do kraja mandata ostaje još skoro 3 godine. Novi Sad vidim zaista kao grad koji mora i može, i uveren sam da i hoće da postane jedan od predvodnika cele države Srbije, jer Novi Sad ima taj potencijal. Novi Sad je ne samo regionalni centar, Novi Sad je i zaista jedan od glavnih centara srpstva na Balkanu. Dakle, to je jedan potencijal koji se može i mora iskoristiti. Sa druge strane, Novi Sad je grad koji ima više od 3000 ljudi koji su zaposleni u IT sektoru, koji proizvode softver, i Novi Sad izvozi softvera više nego vrednost celokupnog izvoza maline u Srbiji. Dakle, to je takođe prostor u kome se može još mnogo uraditi i za što ćemo se posebno mi iz Treće Srbije veoma zalagati, dakle, da daljim razvojem IT sektora još više podignemo značaj Novog Sada, pa samim tim podignemo još više i kvalitet života, jer ako obezbedimo da se, na primjer, još 3000 ljudi zaposli u taj sektor, mi ćemo imati još 3000 ljudi sa solidno dobrim primanjima. Dakle, vidim zaista da će Novi Sad biti pokretačka snaga cele Srbije i mi ćemo zaista uložiti sve napore kao politička organizacija da to tako i bude. Što se tiče Treće Srbije, da ne mislim da nam prestoji jedna dobra budućnost, dakle da ćemo moći da artikulišemo jednu pozitivnu energiju, dakle ne energiju koja je destruktivna, koja je svađalačka, nego jednu kreativnu energiju, pre svega mladih ljudi, ali i svih onih koji su spremni u tome da nama kao novom naraštaju pomognu. Dakle, da potpuno sam uveren, dakle, da ćemo mi uspeti da artikulišemo tu snagu, da ćemo uspeti da pobedimo ovu jednu sveopštu apatiju koja postoji i da ćemo pokazati narodu Srbiji da se od sopstvenog rada može živeti i da se samo treba otrgnuti od jednog sistema starih navika koji su podrazumevali da uvek neko drugi treba da vam reši probleme. Dakle, država treba da stvori ambijent u kome će oni koji su najbolji uspevati da dođu do izražaja, i mi smo zaista spremni da na ličnom primjeru, dakle na primjeru organizacije, na primjeru evo Novog Sada kojim upravljamo, pokažemo da smo spremni da damo priliku najboljima da dođu na pozicije i da se tu pokažu i dokažu. Neko uspe da se dokaže, naravno neko ne, ali uglavnom kada imate meritokratiju kao kako se zove, nešto čime se vodite, onda se ljudi uglavnom i pokažu kao dobri. To hoćemo da pokažemo u cijeloj Srbiji i da prosto mi kao, opet ponovit ću, novi naraštaj, novi ljudi koji su se pojavili na političkoj sceni, stvorimo ambijent da u budućnosti ljudi ovako kada pozovu jednu ovakvu emisiju da kažu, ej, evo ja imam konkretan predlog, imam novi patent, imam novi biznis, hajde molim vas da mi vi kao država ili vi kao politička organizacija pomognete da sa svojim novim proizvodom osvojim, na primjer, tržište Angole. Dakle, ja maštam o tom vremenu, a ne o vremenu gde će me neko zvati da daje lažnu informaciju da u nekom preduzeću ima povećan broj zaposlenih i da nisu dobili platu. A to je elementarno proveriva činjenica da to nije istina. Dakle, sve je u stanju duha. Dakle, možemo mi mnogo kao narod, možemo mi mnogo kao država, samo je potrebno, dakle, stvoriti preduslove, napraviti pravila igre koje su ista za sve i zaista raskrstiti sa mediokritetima, dati najboljima da to predvode, a najbolji će onda uspeti da ovo društvo izvedu iz ovog problema u kome danas. Evo, bit će prilike da i u nekom narednom periodu govorimo o tome. Gospodine Parović, vam se zahvaljujem što ste večeras bili gost u emisiji Otvoreni ekran. Hvala vam što ste me pozvali.
Bilo je ovo poslednje izdanje emisije Otvoreni ekran za ovu radnu nedelju. Vidimo se u utorak u 20:15 kada nastavljamo da govorimo o godini dana od promjene gradske vlasti. Moj gost biće Aleksandar Kravić iz Lige socijaldemokrata Vojvodine. U ime ekipe koja je realizovala ovo večerašnje izdanje emisije Otvoreni ekran, ja vam se zahvaljujem za pažnju, želim vam laku i ugodnu noć. Ostanite uz program televizije Kanal 9.